Posle 2,5 meseca u osnovnim školama učenici su se vratili u školske klupe. Kao što je predviđeno ovim vanrednim planom o završetku školske godine, nedelja koja je pred nama rezervisana je za učenike 8. razreda. Oni su danas imali one posebne časove za učenike koji žele da svoje znanje pokažu, odnosno da poprave ocenu, jer smatraju da znaju više nego što je predložena zaključna ocena, a nakon toga su sa odeljenskim starešinama bili učionici u grupama od po 9, dobili su testove srpski jezik i kombinovani test koji rade kod kuće i sutra vraćaju u školu kada imamo jednu vrstu simulacije završnog ispita. Buduće srednjoškolce smo pitali kako su se pripremali za ono što sledi i imali straha. Pa prateći online nastavu, slušajući nastavnike preko grupa na Viberu, preko mailova, prateći nastavu na televiziji. Tako. Kako izgledaju ovi testovi? Jesi pogledala, je li strašno? Pa evo, sad tek treba da dobijem, nadam se da nije. Pa bilo je teško, ali sam se trudio i dobro, bit će dobri rezultati. Spremala sam se i nedoselio sam i malo drugari, mirnije mi je dosta, ali čudnije mi je nekako, manje nas je, pa ne znam. Jesi li spremna za ono što sledi? Jesam. Od 8. juna oči u oči sa nastavnicima naći će se i ostali učenici. Takođe imaju pravo da dođu, da poprave svoju ocenu, pokažu svoje znanje ukoliko su nezadovoljni sa predloženom ocenom. Ti isti termini su predviđeni i za učenike mlađih razreda od 2. do 4, ali mislim da tu zaista neće biti zainteresovani, da će biti prosto negde i zadovoljni sa ocenama. Učitelji najbolje poznaju svoju decu, pa samim tim da tu, mislim da tu nije bilo apsolutno nikakvih dilema u vezi zaključne ocene. Ministarstvo prosvete saopštilo je da je od danas dozvoljeno organizovanje ekskurzija kao i proslava maturskih večeri. Mi smo planirali ekskurzije i negde smo došli skoro do kraja priče, međutim proglašena je vanredna situacija u Republici Srbiji, tako da ti ugovori nisu potpisani, roditelji nisu uplaćivali nikakve rate za ekskurzije i da moram da kažem da prosto nažalost posle dugo vremena smo planirali te ekskurzije, ni ove godine neće biti realizovane, ali vremena nema sad da bi pokrenuli istu tu priču koja je bila negde u martu pred kraj. A što se tiče maturskih večeri, ja još uvek se orijentišem prema dogovoru na nivou opštine Obrenovac sa kolegama gde ćemo imati aktiv direktora i onda ćemo videti koji su to najbezbedniji načini i da li ćemo uopšte proslavljati matursko veče, na koji način i kako može da se organizuje, a u svakom slučaju savet roditelja takođe može samostalno da organizuje matursko veče. Tako da šta god da odluče škole, ukoliko roditelji nisu zadovoljni sa ponuđenom varijantom, prosto roditelji imaju pravo da i oni se uključe i da organizuju matursko veče za učenike 8. razreda. Narednih dana znaćemo da li će osmaci proslavom završiti školsku godinu. Ono što je sigurno, i ovoga puta dodela knjižica planirana je za 28. juna.